ratne igre iz 2001. godine kada je grupa Kerber obeležila 20 godina postojanja. Upravo je to radila Niška televizija, a sada pričamo o 40 godina postojanja ove Niške grupe. Tim povodom izdata je i zvanična biografija čuvenog rock sastava Kerber. Autor te knjige je moj i vaš gost, gospodin Miloš Petković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, rekla sam 40 godina postojanja, ali to nije jedini jubilej, ovo je vaša 20. knjiga, ili tako? Pa kada se sve to spoji, nastane Kerber, hronike proglavog psa. Knjiga koja izgleda upravo ovako, a koja će biti u Nišu promovisana sutra od 18 sati u Narodnom pozorištu. Da, baš tako. Što se tiče tih jubileja koje ste pomenuli, još jedan jubilej je u priči, a to je da je ovo godina kada je Čarobna knjiga, naš izdavač, objavila svoje 1000. izdanje. Tako da 40 godina Kerbera, moj 20. jubilerni roman i 1000. izdanje Čarobne knjige. Tako da ja sam se našalio na Beogradskom sajmu knjiga pa sam rekao ovo je trilogija jubileja i nije ni čudno što se tako nešto desilo jer sa nama Nišlijama prosto to mora stvarno da bude dobra priča u svakom smislu. Ne može drugačije. Da, da, a i ta promocija sutra koju ste pomenuli u Gornjem fojeu Narodnog pozorišta u 18 časova, eto, prati jedna lepa izložba. U Donjem fojeu će biti postavljeno 40 fotografija povodom 40 godina Kerbera, beogradskog rock fotografa Vuda, čije su inače fotografije korišćene i za naslovnicu knjige, tako da ljudi mogu da dođu malo ranije, ne znam, recimo oko 17:30, pa da malo pogledaju izložbu mu ili mogu to i posle promocije, ali na promociji ćemo biti svi iz ove priče i meni je ova promocija kao nekom ko mnogo voli Niš i ko je lokal patriota najvažnija. Odmah da kažemo, ovo nije klasična monografija, ovo je neka knjiga koja je totalno drugačija, a po čemu je to drugačija? Pa, po toj bajkovitoj narativnoj liniji koja postoji kroz celu knjigu, ali koja nikako ne dominira, nego je ukras, ajde, ja bih tako rekao, i nešto što je meni se javilo na početku kada smo radili spot za njihovu pesmu Bestraga sve, za koji sam ja pisao scenariju, tad se rodila ideja i o ovoj knjizi, da prosto obeležimo ovaj njihov veliki jubilej. I tada sam ja napisao prolog, uvod u priču koja prati jednog pisca koji se lazi u podzemni svet na poziv, jer je dobio pismo napisano sa 6 različitih rukopisa i tu je pečat, nema potpisa, već je pečat troglavog psa. I on dolazi u podzemni svet gde je ogromna statua Kerbera i 6 monolita koji simbolizuju njihove studijske albume i vi kada dodirnete bilo koji od tih monolita, po njima se ispisuju slova imena albuma, Nebo je malo za sve, Ratne igre, Seobe i tako dalje i budete prebačeni i fizički i mislima u muzej Kerberovih uspomena gde oni za jednim ovakvim okruglim stolom baš sede kao vitezovi okruglog stola i pričaju tu priču, a taj pisac je zapisao i na jedna vrata uglu dolaze povremeno gosti koji su važni za te albume. Pomenuo bih samo neke. Recimo tu je Gordon Rowley, čovek koji je bio u bendu Nightwing, tada jako popularnom 70-ih, 80-ih godina, koji je njima bio producent, Kornelije Kovač, Bora Čorba, Neša Galija, Aca Celtic, Nikola Čuturilo, Duško Arsenijević, koji je napisao više od 30 njihovih pesama. Ja sam imao nimalo lak zadatak da sve njih, ajde kažem, intervjuišem, zapravo smo vodili onako vrlo, vrlo prijatne razgovore, tu su i mnogi bivši članovi Kerbera, ali moj utisak kad su oni u pitanju je da ko je jednom bio član Kerbera, on je zauvek deo tog čopora i ja prevashodno sam ovde pričao priču o drugarstvu, prijateljstvu i o doslednosti, jer oni su od početka pa do današnjih dana dosledni sebi, a to je u ovom listopadnom vremenu u kom živimo takve zimzelene priče, mislim da treba da budu sačuvane u jednoj knjizi. Spomenuli ste prijateljstvo, da kažemo da ste vi privatno jako dobri sa članovima benda. Jesam, Gale, ja smo se i okumili tokom nastajanja knjige, tako da preraslo je to u stvarno jednu mnogo lepu priču i stalno pričamo o tim nekim stvarima. Ispostavilo se da je
i ajde onako nešto iz tog privatnog dela priče. Otkrio sam puno o njima, pa da otkrijem i za ovo prijateljstvo. Galatov otac i moj deda su se družili, da mi to nismo ni znali. Ne znam koliko, Bog zna kako, bili su kolege, i kada je Gale bio kod mene i kada je video sliku, došli smo do toga, a sada smo se eto i okumili. Tako da, inače, sve njih iz benda volim i svako je na svoj način. Oni su kao družina iz Gospodara prstenova, svako je specifično na svoj način, ima neke istaknute vrline, i kada su one spoje, nije ni čudo što smo eto dobili jedan takav bend koji je jedan od simbola grada Niša i jedna od prvih asocijacija. Prosto, ja sam išao u gimnaziju Stevan Sremac, pa su mi asocijacije bili Branko Miljković, Stanislav Binički, Ljubiša Samardžić, Stevan Sremac, bivši đaci te naše prve niške gimnazije, ali kad pričamo o Nišu, pored svih tih imena, tu je obavezno i Kerber. Tako da, ovo je na jedan način i promocija grada. Čula sam da ste napravili haos pozitivan na sajmu knjiga u Beogradu, kažu da je bilo veoma interesantno, pa onda kažu eno tamo neke Nišlije vedre, vesele, i na taj način se prenosi pozitivna slika o gradu. Pa mislim da smo doneli ono što je duh juga na Beogradski sajam knjiga, da smo zaista doneli jednu veliku priču. Eto, ja sad posle eto tih svih romana koje sam radio, moj neki utisak je da sam ja uvek tragao za nekim veličanstvenim pričama, da li su one izmaštane, da li su deo nekog našeg kolektivnog pamćenja, pa eto, vezuju se za našu mitologiju, po kojoj mene uglavnom ljudi koji su čitali moje knjige znaju, ali ova njihova priča je isto veličanstvena na svoj način. Takvu smo je otvorili na Beogradski sajam, takva je zaista bila i promocija. Tog dana sam bio posebno ponosan što sam Nišlija i što sam deo te priče. Imali smo sjajne goste na promociji, Acu Celtika, Nikolu Čuturila i Snežanu Kovač, suprugu pokojnog Bate Kovača, koji, nažalost, više nije sa nama, ali sam imao priliku da dva puta onako baš lepo porazgovaram sa njim o Kerberu. On je bio producent na trećem albumu, Na seobama, a bio je predsjednik žirija 83. godine u Subotici, kada su oni pobedili i kada su bili ti grafiti ovde po Nišu, Kerber, subotički šampioni. Tako da od tada i krenula onako njihova priča, baš da osvaja celu bivšu Jugoslaviju. Evo, da spomenemo, bit ćete i na sajmu knjiga. Sajam knjiga je ovde u Nišu, tradicionalni sajam knjiga, 2. decembra. 2. decembra, da, sajam počinje 26. novembra. Da, mi ćemo biti 2. decembra od 18 časova tamo na promotivnom štandu u srcu Hale Čair, u srcu sajma knjiga, i posle ćemo potpisivati knjige na štandu Niškog kulturnog centra. Tako da, ko ne bude mogao sutra u Narodno pozorište, eto, možemo da se vidimo i družimo na Niškom sajmu knjiga. Ja kada sam bio klinac, kada me pitaju koja mi je slava, ja kažem koja mi je slava, pa kažem i Niški sajam knjiga. Sad meni je ono nekako naš sajam posebno drag, prosto nije tako veliki, čudovištan kao Beogradski. Zaista, Beogradski sajam je drugi najveći u Evropi uz sajam knjiga u Frankfurtu, i po posećenosti je zaista jedan od najvećih u Evropi. A Niški sajam je onako baš kao i naš grad, taman, za normalne ljude, taman, da. I ja mnogo volim Niški sajam i volim Niški kulturni centar, naravno, i eto, tu u našem dvorištu sa našim prijateljima, komšijama, poznanicima, prosto je nekako i veće je trema, naravno, ali je i mnogo lepše i opuštenije, tako da baš se radujem i sutrašnjoj promociji, a i celom sajmu knjiga. Dočekamo da će biti interesantno kao u Beogradu. Pa naravno, uvek mi spremimo neko iznenađenje, uvek to iznenađenje bude interesantnije od prethodnog, to je bar moj utisak, a potrudit ćemo se da u Beogradu je bilo iznenađenja i Gale je nije hteo prosto da priča o tome kako se osjeća povodom ove knjige, rekao je da bi vam to pokazao, ne mogu da pričam, ja moram da pevam. I onda je pevao tamo bez mikrofona u pratnji našeg prijatelja Marka Radojkovića, koji je izuzetan gitarista, na akustičnoj gitari ga je pratio, Gala je pevao. Mislim, ja sam znao šta mogu da očekujem, ali neki ljudi koji ga možda nisu tako uživo u takvoj jednoj varijanti čuli su stvarno bili, ajde, upotrebiću taj izraz, zabezeknuti su bili zaista. I opet kažem, zaista onako jedna mnogo lepa niška priča koja je svojevremeno muzikom osvojila
i Srbiju i ceo Eksiju prostor i generalno svugde gde ima naših ljudi znaju za Kerber. Sada to osvajamo jednom ovako pričom koja je zabeležena. Meni je na prvom mestu bilo važno da članovi benda budu zadovoljni, osnivači Gale, Bane i Tomica. I šta oni kažu? Pa ono što se desilo tokom nastajanja da su njih trojica kao tri Kerberove glave, svako od njih je ponosno pročitao knjigu u jednom dahu. To je bio, bukvalno krenuli su tog dana kad su krenuli da čitaju, tog dana su i završili čitanje i nisu imali, oni su mislili da je to meni problematično, neka ispravka, nešto, ja kad im kažem kako urednici rade, kako pokušavaju nekad da budu i kasapi, to je za mene bila dečija igra, zaista, ali smo dugo radili i Galeta sam čuo prosto da tako priča. Dve godine smo vrlo intenzivno skupljali materijale, pričali, ja sam malo i putovao, čuo se sa ljudima, da knjiga ne bi bila samo anegdotarna. Ovdje ima fantastičnih jedno 50-ak anegdota koje su nezaboravne, a nisu opšte poznate, tako da će ljudima to biti interesantno. Ali smo i ogolili priču, vratili se baš daleko u prošlost kad su oni bili klinci, šta je to što ih je motivisalo, šta ih je privuklo, zašto se Gale bavi pevanjem, a ne svira i gitaru, kako je Tomica postao tako čaroban gitarista, otkud Bane na klavijaturama u ono vreme, koliko je to Kerberu dalo jednu posebnu, kako to da su oni tako sjajan koncertni bend, pa zato što kući sami podešavamo kojim ćemo ja činom da slušamo, a kad dođemo tamo oni su gospodari, oni nas oduvaju njihovom muzikom i svojom lirikom, tako da zaista mnogo, mnogo jedna lepa priča. Na stranu to što sam je ja pisao, ja sam tu imao i ogromnu odgovornost i veliku čast, a eto, ispostavilo se da što se njih tiče samopravdo, sad ostaje da vidimo šta će reći publika. Ja sam se zaista potrudio i prvi komentari i samih fanova Kerbera su sjajni. Spomenuo sam odgovornost kada sam nekome rekla, gostuje Miloš Petković koji je autor knjige o Kerberu, oni su rekli da, to je čovek čije se knjige nalaze, čiji su knjige lektira zapravo. Kolika je tu odgovornost kada i osnovci i srednjoškolci čitaju? Ja sam se našalio ovako u tom nekom mom privatnom krugu, rekao, ljudi, prerano je stiglo ovo, ja imam samo 36 godina za tako nešto. Da, ove godine je 7 mojih knjiga u izbornoj lektiri čitalića. Prethodne godine su bile uvrštene 3 knjige, ja sam mislio da je to neki vrhunac. Maksimum, da. I onda kada sam vidio spisak ove godine, naravno prvo sam čitao za osnovce, jer ja nisam više tako mlad kao kad sam počeo da pišem, ali se tako ponašam i dalje. Izuzetna čast i ono što je zaista najveća nagrada za mene kao pisca, eto, do sada su rađene i neke pozorišne predstave po mojim knjigama, pa je fenomenalno kad vi vidite glumce u tim ulogama, nešto što ste vi maštali kod kuće, pa raspisivali, pa radili s nekim urednikom, lektorom posle, pa i od toga napravite priču da se ona zaigra na daskama, koje je život, znači to je fenomenalno, ali poređenja radi, sam taj moment da ja doživim da neko dete kod kuće zbog obaveza u školi, ali pošto je to izborno i preko programa čitalića i zbog sobstvene želje da čita više nego što čitaju drugi, pročita neku moju knjigu i u svoj čitalački dnevnik napiše o radnji, o likovima, o motivima i ilustruje likove iz moje knjige. Meni tako često su i pre, sada će verovatno još više zbog broja knjiga, oni uzmu pa slikaju njihovi nastavnici ili roditelji i pošalju mi preko društvenih mreža da vidim kako je njihovo dete videlo moju priču i moje likove. To je nešto što apsolutno posle mi je jasno zašto postoje dve strane u ovakvim pričama. Ona strana gde su neki materijalni motivi, gde je nekom važno, ne znam, da bude popularan, čitan, da ima ozbiljne honorare ili šta ti ja znam. A s druge strane, kad dobijete ovakvu nagradu, shvatite koliko sve ovo drugo uopšte nije bitno. Zato ja uvek kažem, šta god da radimo u životu, glavni motiv mora da bude ljubav. Ne da mora, nego treba da bude ljubav. A kad radimo iz ljubavi, takve nagrade dolaze same od sebe i onda se mnogo više i radujemo. Ja sam, recimo, Patuljke i Vile, moju tetralogiju pisao u ljubav prema mojoj ćeri koju sam pričao pre spavanja te priče, a onda sam ih na njen nagovor i napisao.
I šta se desilo? Pozorišna predstava po toj knjizi, uvrštenu izbornu lektiru, prevedena na engleski, sad se prevodi u Poljskoj, potencijalno će se raditi i strip izdanje. Ja ništa od toga nisam ni planirao, niti razmišljao o tome, samo sam hteo da ispunim želju svom detetu. I onda takve nagrade dođe. Onda kad vidim neku tendenciju koja liče nešto drugo, ja se stvarno sklonim i ogradim, da ne idem na to stranu, ali isto je i ovdje, isto i sa Kerberom. I oni su ljudi koji su sanjali na javi i uradili stvarno mnoge velike stvari, a ostali su onako vrlo skromni, tu su nišu, ne bih rekao da su se promenili. Galata do duše znam, evo sad skoro već 10 godina, ali to je ono što je privuklo mene toj priči. Ta ljubav, ta njihova strast za sve što su radili i što su na prvom mestu dobri ljudi. Što bih ja rekla, naše komšije, ljudi iz komšiluka. Jeste, baš tako. Posebni, a na jedan način sasvim. Da, dodao bih još jednu stvar, pozadi na knjizi se nalazi QR kod, koji svako ko kupi knjigu i očita taj QR kod, dobije njihovu novu pesmu, studijsku verziju pesme Suze kroz noć, za koju je tekst pisao Nikola Čuturilo, dobiju pesmu na slušanje, pogodno posle taj link da slušaju stalno. Eto, još jedan razlog da ljudi dođu, da kupe knjigu, da pročitaju, ali da slušaju novu pesmu i sigurno sam uživaju u muzici, zato što... Ja se iskreno nadam da će biti tako. Uživamo u svemu što nam spremi grupa Kerber. Apsolutno. Miloše, hvala vam puno na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Još jedan da podsjetimo, promocija sutra od 18 sati u Narodnom pozorištu, 2. decembra od 18 sati na Niškom sajmu knjiga. Baš tako, da. Tako da, eto, čekamo sve ljude da dođu i da pročitaju šta ste vi to napisali. Hvala vam.